Dugogodišnji direktor Zrenjaninskog mlekoprodukta i nekadašnji ministar poljoprivrede Živanko Radovančev odlikovan je ordenom Vlade Republike Francuske. Radovančev je odlikovan za poseban doprinos poljoprivredi i srpskom mlekarskom sektoru, kao i razvoju ekonomskih odnosa između Francuske i Srbije. Priznanje Radovančevu uručio je ambasador Francuske u Srbiji, Frederik Mondolini, na svečanosti u francuskoj ambasadi. Teško je meni da ja pričam o tome. Ja sam bio akter, a publika i svi ostali su verovatno gledali, procenjivali, tražili razloge. Ja jednostavno, što imam običaj da kažem, radio sam spontano, jednostavno, u jednom kontinuitetu. Menjali smo i sisteme, menjali smo i vlasništva. Mislim da se nikad nisam promenio moj odnos prema poslu, verovatno toliko koliko moramo poštovati biologiju kao prirodnu nauku, ali bilo kako bilo, mogu zaključiti da univerzalne vrednosti su uvek bitne, prepoznatljive, a to je poštovati ono što radiš, poštovati one sa kojima radiš, poštovati vlasnika kapitala, da li je to bila država ili neko ko je identifikovan, ko je vlasnički. Bilo kako bilo, znači maksimalno se truditi, poštovati ljude oko sebe, raditi najbolje. I što ja često kažem ovako u ovim godinama, ali stalno, filozofija života mi je bila svakodnevno preispitivanje i analiza, ne onog što sam dobro uradio, pa to je valjda normalno, nego stalno na nivou dana, nedelje, meseca, šta je ono što sam mogao, a nisam uradio, šta je ono što sam trebao, a nisam. Ja kad pogledam, očigledno to izvire iz kuće, iz mentaliteta, iz vaspitanja. Nije bilo lako, mi smo, kada smo se privatizovali, nasledili smo priču da je mlekoprodukt imao proizvođače koji su bili u radnom odnosu sa mlekoproduktom. A to je suprotno u Evropi, oni su bolovali od viškova mleka, kako da smanje na kvalitetan način, ne na rigidan, ne prekidom i tako dalje. Jednostavno, kako da ih razvijemo, jer smo znali da će i biologija i vreme koje dolazi smanjivati broj proizvođača, a da bi sačuvali ili povećali ukupnu količinu, mi smo morali podržavati ove veće proizvođače, ove mlađe proizvođače, samim tim podizati i nivo kvaliteta i jednostavno, evo, to je ta priča. A verovatno, ja stalno pričam da je temeljna vrednost svake mlekare, ta bazna primarna proizvodnja. Živanko Radovančev danas obavlja funkciju savjetnika mlekoprodukta koji je u postupku privatizacije kupila francuska kompanija Bongrain. Njemu je orden dodeljen u svojstvu nekadašnjeg direktora ove zrenjaninske kompanije, kada je, kako se navodi u obrazloženju, posle kupovine od strane francuske grupe odigrao ključnu ulogu u razvoju poslovanja u Srbiji. Et dans le domaine économique, nous avons de très beaux projets. Želimo, evo večeras smo se okupili kako bismo proslavili jedan jako lep projekat. Mi imamo jako lepe projekte između naše dve zemlje i to u jednoj oblasti, dakle, koja je veoma značajna, jer su i Francuska i Srbija dve velike poljoprivredne zemlje. Imamo tu jako lepu priču i tu uspešnu priču srpskog preduzeća Mlekoprodukt, koji sada pripada francuskoj grupaciji Savencija. Dakle, i mi želimo da multiplikujemo, da naša saradnja bude višestruka i mi smo veoma uključeni, želimo da radimo više na poljoprivrede. Ambasador Mondolini osvrnuo se na činjenicu da je karijera Radovančeva izuzetna sa više stanovišta. U kompaniji Mlekoprodukt počeo je kao inženjer, specijalizovao se za oblast prerade mleka i napredovao do zvanja tehničkog direktora. Zatim je bio imenovan za ministra poljoprivrede u vladi Srbije između 2000. i 2001. godine. Sve ovo, kako navodi Mondolini, razlozi su da Radovančev dobije orden za zasluge u poljoprivredi u rangu viteza.